u civitu, ja sam uzbuđen, glasno pevaću. Pozorište, vodim vas, samo pratite moj divni glas. Par pravila usvojite, nemoj da se plašite, samo mirni budite, glumcima da ne smetate. Nemojte da pričate, samo dobro slušajte i pratite, pratite. A lako vam se nešto dopadne, slobodno tapšite, tapšite. Počinje nam predstava, predstava, počinje nam predstava. Dobrodošli svi u naš mali svet, ali pravila nauči na pamet. Kad telefon tvoj zazvoni sam, glumca onda bude plan. Zato sad isključi ga i u torbu vrati ga. I još nešto dobro znaj, hranu ovde ne gricka. Kada neko bude grub i uzme ono što je samo tvoje, što te čini radosnim i što ti nežni osmeh uvek daruje, ti i tada budi drug i pokaži mu da dobrotom tvojom svi problemi nestaju. Čuvari osmeha, to smo ti i ja, i svako treba sad da zna kako osmeh svoj da da. Čuvari osmeha su dobra deca sva, i svako od nas ima to, za osmeh glume čarobno. Kada neko zavida, želi ipak da mu tuđe pripada, ti tada budi drug, oprosti i pokaži na svom primeru da se